Drugari, jeste li spremni za najlepše priče o čarolijama i džinima? Pročitat ću vam jednu bajku koja se zove Snežana i Ružica. Jeste li spremni? Pa hajde, slušajte koliko je divna. U jednoj kućici u šumi živele dve dobrodušne i plemenite sestre. Njihova majka je u bašti imala 2 grma ruža, snežno-bele i crvene, te im je po njima i dala imena Snežana i Ružica. Jedne hladne zimske večeri, dok je napolju vejao gust sneg, majka i ćerke začuše kucanje na vratima. To je sigurno neki putnik, namirnik koji bi da se ugreje. Usviknula je Ružica i otišla do vrata, no kad ih je otvorila, ugledala je ogromnog medveda i preplašeno vrisnula. Životinja, koja je začudo imala moć govora, razveja joj strah rekavši: "Ne plaši se, mila curo, ne želim ti zlo, samo tražim neko mesto toplo i udobno." Umirena njegovim rečima, devojka ga pozva da uđe u kuću, a medved leže kraj ognjišta i utonu u dubok san. Od toga dana pa nadalje, medved i 2 sestre postadoše veliki prijatelji. Ponekad kad bi mu Snežana i Ružica iz šale čupkale krzno i golicale ga, medved bi se zakikotao i rekao: "Nemojte me svojim golicanjem ubiti, ako mrtav padnem nećete se udati." Sestre bi ga na to upitale šta mu znače te čudne reči, no medved nije hteo da im odgovori. Kad je zima prošla i krenulo proleće, medved kaza sestrama da ga na neko vreme neće videti. Kad proleće grane, sunce se raspali, iz pećina navru zli patuljci mali. Skitaju po šumi, kradu šta im drago, moram poći kući da sačuvam blago. Pre nego što su devojke stigle išta da ga pitaju, medved se izgubi u čestaru. Malo potom Snežana i Ružica pođoše u šumu da sakupljaju drva, kad iznenada ugledaše jednog patuljka kako skače kraj oborenog drveta. "Je li sve u redu, čiko?" učtivo ga upitaše devojke. "Šta ste se to ukipele? Zar ne vidite da mi je stablo palo na bradu?" odvrati on. Snežana i Ružica uzeše da mu cimaju i potežu dugu bradu, pokušavajući da izvuku, no sve beše uzalud. Dok je nezahvalni čovečuljak uporno vikao kako od njih nema nikakve vajde, devojke su uzele makaze i presekle mu bradu. Konačno su uspele da ga oslobode, ali Bože mili, umesto da im zahvali na pomoći, patuljak je čim se oslobodio stao da ih kudi i grdi iz sve glasa. Onda je uzeo vreću punu zlata koju je bio sakrio pod korenje drveta pre nego što su devojčice stigle do njega, uvrtio je na leđa i odjurio koliko ga noge nose. Prođe nekoliko dana kad 2 sestre ponovo naleteše na čovečuljka koji je sada mahnito skakao na obali iz zerceta. "Pazite, čiko, da ne upadnete u vodu," povikaše devojke iskreno zabrinute, ali on im doviknu: "Nisam toliko glup, nego me vuče ova gadna ribetina, brada mi se upetljala u strunu." Snežana i Ružica mu hitro priskočiše u pomoć, no da bi ga oslobodile, ponovo su morale da mu preseku bradu. Besni patuljak grozno ih nagrdi, pa pobeže sa ogromnom vrećom bisera u rukama. Nedelju dana kasnije, 2 sestre ponovo ugledaše patuljka pred jednom pećinom, gde se na njega obrušio orao. Devojke ščepaše čovečuljka za peševe kaputa i jedva ga otrguše iz kandži ove velike ptice. Patuljak im ni ovog puta neka zahvala, već ih napade da su mu upropastile odeću, pa šmugnu u pećinu vukući za sobom vreću punu dragulja, ne rekavši im ni zbogom. Snežana i Ružica već su se bile navikle da se patuljak tako ružno ponaša, pa produžiše dalje ne primajući tog srcu. U
povratku kući sestre su ponovo prošle kraj patuljkove pećine i to baš u času kad je on izneo svoje blistavo blago na sunce. Shvativši da su ga videle, čovečuljak se ustremi na devojke zasipajući ih uvredama. U to se na puteljku pojavi njihov prijatelj medved. Pronašao sam te, zli patuljče, da ih nisi pipnuo, zabrunda medved i nastrano na čovečuljka koji stade da ga preklinje. Nemoj da me ubiješ, kad te molim. Ostavit ću te u životu samo ako raskineš čini koji si na mene bacio i ako se nikad više ne vratiš u ovu zemlju, kaza mu na to medved. Dobro, prasnu patuljak, pa izreče čarobne reči. Medved iznenada zbaci kožu na Snežanine i ružičine oči i pred njima se ukaza prekrasni princ odeven u zlatnu odeću. Patuljak pobeže glavom bez obzira, ostavivši svo svoje blago. Mladić, koga je zli patuljak začarao i pretvorio u medveda, istoga časa zaprosi Snežanu. Ona sva srećna pristade da mu bude žena, a Ružica se rado udade za njegovog brata. I tako dve devojke pređoše s majkom u kraljevski dvor, gde su svi zajedno srećno živeli, a život im je ulepšavao i miris onih prelepih ruža koje su presadili u dvorski vrt. Divni moji, ovo je bila predivna bajka, zar ne? Vidimo se uskoro i slušajte ove prelepe Lagunine priče. Doviđence!